Da vidimo ko će prvi izvesti penal. Marin tu kao kapiten bodri ekipu. Nije lako zadržati sigurno koncentraciju i sigurnost posle ovakve borbe. Činjenica da je Zvezda, dakle, praktično sat vremena imala igrača manje. Pozdrav Borjana i Gritebusta. I razgovor sa sudijom Mažejkom. Prvi će šutirati Marko Marin. Šutira se vidite i sami ispod tribine gde su najvetreniji navijači Kopenhagena. I nema gola. Nema gola, prečku je pogodio Marin. Prečku je pogodio Marin, Zvezda nije iskoristila prvi 11-terac. Snažno Marin po sredini je, ali nema pogotka, lopta je pogodila i Gritebusta, potom ali se odbila u polje. Prvi penal za Kopenhagen izvodi Jonas Wind, igrač koji je realizovao 11-terac u Beogradu. Borjan. Wind prevario je Borjana, Kopenhagen vodi 1-0. Naravno, brojat ćemo samo kada su penali u pitanju. Siguran Jonas Wind, snažno je šutirao, prevario Borjana, čak i da je pogodio stranu Borjan, teško da bi ovo mogao da zaustavi. Sledeći za Zvezdu šutira Mirko Ivanić. Ivanić veoma siguran, 1-1. 1-1. Ovo je dobro, naravno da se malo sada povrati samopouzdanje čitavom timu, odnosno sledećim izvođačima. Dugo je čekao, ovo nije ni malo lako, gledao je golman Ivanić, čekao Gritebusta da ode na jednu stranu i poslao loptu u drugu. Sada Viktor Fischer za Kopenhagen. Fischer promašuje. Fischer promašuje gol. Fischer promašuje gol. Ostaje 1-1 posle dve serije. Samo polako. Samo polako. Biće ovde još mnogo uzbuđenja. Pročitao je Borjan gde će šutirati Fischer, ali nije ni morao da interveniše. Milan Jeftović je sledeći izvođač za Crvenu Zvezdu. Vidite tamo da stoji jedna lopta u 16-tercu i sklonit će sada Mažika. A sada tu upozorava Gritebusta Mažika, ali ne vidimo. Jeftović, zakačio je neku džombu očigledno i lopta je otišla visoko preko gola. Promašuje Jeftović. Ostaje 1-1, s tim što Kopenhagen tek treba da izvede svoj treći penal. Nisam teo da govorim o ovom lošem terenu i kod penala vidite da to uopšte ne izgleda dobro, da ne bi izmalerisao evo što se desilo Jeftoviću. Praktično kada je nagazio, pomerio je Busen, odnosno nagazio tu u blato i onda se pomerila lopta. Neverovatno da tako izgleda
jedan od najvećih, navodno modernijih terena. Vidite šta sada radi tu Sotiriju. Sotiriju, gol 2-1 za Kopenhagen. Blizu je bio Borjan, ali vrlo precizan udarac kiparskog internacionalca. Kopenhagen ponovo ima prednost. Čoko Piero Sotiriju. Žander je četvrti izvođač penala za Crvenu zvezdu. Vrlo sigurni Žander. Bravo za Brazilca. 2-2 je. Vraća se nada. Jako dobro izveden penal Žandera. Vidite gde je postavio loptu malo. Gol! Gol! Zvezda vodi 3-2. Zvezda vodi 3-2 i da vidimo da li sada Danci imaju živce. Da li imaju živce, da li imaju hrabrost. Da vidimo ko će šutirati peti penal za Kopenhagen. Vrlo sigurni Pankov. Malo je zastao, sačekao da vidi gde će Gritebust i onda praktično po sredini visoko. Zeka izvodi peti penal za Kopenhagen. Odlično je igrao, imao mnogo loptu u nogama. Valjda se dosta i potrošio. Zeka daje gol, idemo u šestu seriju. Sada najizmenično naravno po jedan penal, 3-3 posle 10 izvedenih penala. Idemo dalje, prevario je Zeka Borjana. Dušan Jovančić izvodi sledeći 11-terac za Crvenu zvezdu. Ne, preko gola Jovančić. Preko gola Jovančić. Kopenhagen će sada imati meč loptu. 3 penala su promašili igrači Crvene zvezde. I nijedan nije odbranio Gritebust. Sva 3 puta, odnosno Marin je pogodio prečku. Jeftović i Jovančić su šutirali preko gola. Endoj je igrač koji će izvesti 6. penal za Kopenhagen. Bravo Borjane, još jedna odbrana. Nastavlja se drama. Ponovo fenomenalni Milan Borjan. Ostaje 3-3 posle 6. serije. Endoj je čekao, ali nije imao živce. Više ih je imao Borjan. On je bio strpljiviji. Na kraju sjajno intervenisao, 3-3.
Idemo u 7. seriju. Idemo u 7. seriju. Veljko Simić će otvoriti. Evo je navijača Crvene zvezde. Jasno je šta poručuju i priželjkuju. Simić, pa da li je moguće da je on šutirao preko gola? Pa šta se dešava, to ne može ni Milojević da veruje. Da li je moguće da su igrači Zvezde od 7 penala 4 puta promašili okvir? Ne, dobro, tu je bila prečka Marina, ali nestvarno. Nestvarno. I ponovo Kopenhagen ima meč loptu. Bartolec je uzeo loptu. Hrvat koji je ušao u drugom poluvremenu. Bartolec preko gola! Bartolec preko gola, sada i on gleda tu rupu koja je nastala tamo gde treba da bude bela tačka, ali nije bela, nego je očigledno crna i baš blatnjava. Ostaje 3-3. Ostaje 3-3. Sada je zaorao tu i Bartolec. Ostaje 3-3. Degenek je sledeći. Tu Borjan pokušao da mu pomogne, jer ovo na šta liči, ovo je neverovatno. Ali dobro. Kako za jedne, tako i za druge. Neverovatna drama na parketu. 15. 11-terac u ovoj seriji izvešće Miloš Degenek. Zvezda ima prednost. Zvezda ponovo ima prednost. Zvezda ponovo ima prednost. Da vidimo sada. Da vidimo sada. Dve meč lopte već su ispustili igrači Kopenhagena. Degenek izuzetno miran i precizan. Nelson, mladi štoper, on je neiskusan igrač, ima svega 20 godina ovaj momak. Sada u strahu i panici navijači Kopenhagena, nije lako jasno ni Stolbakinu. Pokušava tu da popravi koliko se popraviti može Viktor Nelson. Nelson i gol. Nelson je zadržao Bjernoću, prevario Borjana. Idemo dalje. Idemo na 9. seriju. 50% uspešnosti jednih i drugih, dakle od 16 udaraca sa bele tačke realizovano je ukupno 8. 9 za Zvezdu, Marko Gobeljić. Kopeljić, bravo, tako je ovo izgledalo, mirno i staloženo. 5-4 za Zvezdu. 5-4 za Zvezdu. Kakva drama, kakva je ovo drama. Poneste izvođača sada. Jednima i drugima.
Da vidimo ko izvodi 9. penal za Kopenhagen. To je još jedan štoper, Papajanopoulos. Papajanopoulos, gol! Ovo je bilo blizu. Ovo je bilo blizu. Kroz sredinu je šutirao Papajanopoulos. Borjan je bio blizu da odbrani ovo, ali je prošla lopta pored njegove noge i otišla u gol. Po još jedan izvođač je ostao pre golmana. Počinje 10. serija. Ne, Borjan će šutirati odmah sada za Zvezdu. Da, s obzirom da imaju po igrača manje, izvinjavam se. Ostaje da šutiraju još golman, Borjan i Gritebus. Precizan je Borjan! Precizan je Borjan! Precizan. Sada ponovo mogu to da budu jasni igrači koji su već šutirali za Zvezdu. Drugi penal izvodi Radovan Pankov. Jasno, naravno sada će, pretpostavljam, uglavnom šutirati oni koji su bili sigurni prvi put sa bele tačke. Gol je! Gol je! Zvezda ponovo ima prednost. 7-6. Da vidimo ko će za Kopenhagen. Treba naravno imati živce za sve ovo. Pogledajte kako je ovdje uspeo nekako da se održi Pankov, iako mu je noga praktično propala u to blato. Jonas Wind 2 puta je pogodio, jednom u Beogradu u regularnih 90 i na početku ove penal serije. Ide Zvezda u play-off za Ligu šampiona. Kakva je ovo bila drama. Jonas Wind je dao 2 penala, treći nije. Borjan je apsolutni heroj. Crvena Zvezda je obezbedila najmanje grupnu fazu Lige Evrope. Bravo momci, bravo pre svega za borbenost. Kada su ostali sa igračem manje u 54. minutu, verujem da im je malo ko dao šanse da će uspeti ovo da naprave. Izdržali su i nakon nestvarne serije penala, nakon 22 izvedena 11 terca, Zvezda je prošla dalje. Još jednom ovaj udarac Winda, sada ga je pročitao Borjan. Ona panika u Beogradu, onda je takođe prevario Borjane u ovoj penal seriji, ali sada je kada je bilo najvažnije, Borjan je fenomenalno intervenisao i odveo Zvezdu u play-off. Odveo je Zvezdu u play-off, fantastično, fantastičan rezultat. Treći put će Crvena Zvezda igrati grupnu fazu za redom, naravno, nekog evropskog kupa. Svi verujemo i nadamo se da će to biti Liga šampiona. Odgovor će dati utakmice protiv Young Boysa. Fantastični Borjan, fantastični Borjan. 5 11-teraca, zapravo 4 odbranio, Fischer je promašio, vodi Zvezdu u play-off. Zvezda Young Boys već naredne nedelje
prva utakmica na programu. Kopenhagen će morati da juri Ligu Evrope. Igraće sa boljim iz duela Helsinki i Riga, ali to nas praktično više ne zanima mnogo. Zvezda prolazi posle zaista nestvarne drame. Boači 17:01, Endoj 44:1-1, crveni za Milunovića u 54. minutu. Zvezda se branila uglavnom, uspela da izdrži praktično sat vremena sa igrače Banje pre nego što je Bijel dobio crveni u 112. i nakon neverovatne penal serije prošla dalje. Fantastičan uspeh. Idemo na naš studio, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.